Mogu ja da iskomentarišem? Za razliku od vas sam slušala ove početke. I htjela sam da iskomentarišem. Mogu da sednem, ja sam vođa, brat. Neću pričati, veruj mi, jer dok ste drugi pušili kurčeve, to je to. Sastanak ne može da se završi dok se svako ko želi ne prokomentariš. Okej, ali možeš posle da odeš da ubaciš jednu menicu ovdje da mi... Ovaj, ovako, što se tiče mog budžeta... Što se tiče mog budžeta, da li bilo 2000, da li 4000, svako ima pravo da deli ovdje kako hoće. Meni znače mnogo reči koje će neko da kaže meni. Ovaj... Neću da se derem, neću, prosto, eto, danas mi se ne derem to. Znam da, ali neću, veruj mi da neću, nemam potrebe. Nisam od ljudi koji će da ustanu ovdje da čute, pa kao to da ti odgovori ili da se hvalim ili ovo ili ono. Naš odnos, generalno, Bunjevac, pričam ispred tebe se, molim te, a... Alo! Ajde što niste mene poštovali, ne poštujete sad ove vaše prijatelje i braćale što se lupate po ramenu. Slažem se. I delite klop. Slažem se. Reci. Što se tiče, dakle, našeg... Što se tiče našeg odnosa, generalno nije dobar. Smatram da... Možete samo da začutite? Možete da začutite? Možete da začutite? Neću pričati, verujte mi, ali neću se sastanak mi završiti. Mene baš boli kurac. Meni je jako bitnije da kažem svoje mišljenje i stav nekome s kim imam ovdje problem nego da pušim kurčeve ovdje. Dakle, smatram da... Što se mene tiče, problem nemaš, dobili ste svi stari učesnici mali budžet. Ne, dobro, da, ja upravo pričam o tome. Ali ako hoćeš sada, kakav problem mi imamo? Ne, ja samo hoću da iznesem moje mišljenje o ovom budžetu. Inače, generalno, globalno, ovaj budžet i kako si podelio, to ne zalazim, to ne komentariše svako za sebe. Upravo ti govorim da da li 2, da li 4000, meni ništa ne menja. Za moj budžet si prokomentari su samo da se znamo, eto, 9 godina, da smo nekad bili u realitiju i ništa više. 7 godina. 7, da. Smatram da, kako se zove, bilo šta da si mi rekao s obzirom na naš odnos, to bi bilo to i bilo bi mi iskrenije nego da si mi tako podelio budžet. Smatram, ja i ti u našoj svađi kad smo imali to jutro, nismo rekli do duše ni jednu ružnu reč. Ali veruj mi da bi ti oprostila i jebem ti materi, puši kurac i jedi govna, sve, mislim, oprostila. Razumela bi to. To nije moj vokabular. Okej, nije tvoj vokabular, ali smatram da ružne reči za mene ne znači ništa. Koliko želja da nekoga, ko ti je to drugar, orta, kako god, poniziš time što ćeš reći neke neistine i laži i tipa da me degradiraš na neki način koji je za mene predškolsko. Smatram da ovaj, nikad više, kao što sam rekla na radiju, od mene, za razliku ovdje ljudi, na primjer, vidim da kada ti ustaneš da pričaš jako si vešt ovdje govornik u smislu da indirektno potkačiš većinu ljudi, pa ko se pronađe, pronađe. Ja se do sad nisam pronalazila u tvojim izlaganjima, ali ako se budem nekada pronašla... Nećeš. Da li, dobro, kažem. Indirektno ili direktno ja ću ti odgovoriti. Normalno. Da započinjem, prva svađa neću. Što se tiče krađe, reću ti sada ovako, kao što su mi juče rekli da si prišao kesi i izvuko nešto, da si rekao to je Mikijevo, ostale stvari. Ne, ja i ti imamo dogovor da ćemo sve da delimo. Da ne, ćemo samo tu... proteine. Dobro, da ću, ja sam ti rekla šta god ti treba. Dobro, tu. Isto kao što sam tu za ovdje moje drugare, da, ali me svako pita kad mi uzme, ne uzme, ne radi mi iza leđa. Ako vidi sir, tofu, zna da je moj ili Mikijev. Ako vidi povrće, zna da je moj Mićino. Tako da, ja sam odlučila koliko god, evo i sinoć mi je bilo... Rekao sam ja njemu pored bazena da neću više povrće dirati. Jer sam provalio da je tvoje i njegovo zajedno, nikad više. Ima tu još neke stvari. Tofu nisam uzeo. Dobro, koliko god me neke stvari iritiraju, trudim se, to znaju ovdje. Ovdje Miki, Zvezdan, Mića, svi koji su meni bliski, Mikica, da znate ovako, to što se dičite za diskvalifikaciju, ne podržavam nikad. Smatram da to kući ništa ne može da donese. Mene možete... Samo sekund, jel ne treba mi podrška, ne treba mi sufleri. Ovako da znate. To što neko kaže psihički sam jak, nije stvar da sam psihički jaka. Ja neke stvari sebe ne dozvoljavam. Da bude 25... 25 realitija da bude. Da mi neko priča neke stvari... Neću dozvoliti i da me neko pravi na budalu, neću dozvoliti. To je moja stvar, ne da li sam psihički jaka. Neke stvari mogu da progutam zarad sebe, smatram da nije vreme. Ostalo, svako ko, da li Uroš, da li bilo ko,
lična stvar, bilo šta da mi nestane u buduće. Šta god da se desi, ja neću da nastavljam. Uroš, slušam, tebi pričam. Ne želim da ovaj odnos ili bilo kako, pošto vidim da peglaš tu sa Majom, sa ovima, sa onima, mene ne zanima. Dobro, kaži... nemoj da uvlačiš druge, pričaj o nama. Pa ja pričam o nama. Nikad kaži... se više posvađati nećemo, ja ti, se mene tiče. Okej, ja isto ti kažem, ali da znaš da i svaki put, ako dobro. Osjetim se da ću ti odgovoriti, naravno, smatram trebaš. Da najmanje što mogu da uradim, ne s tobom, ako sam mogla s Markom Miljkovićem, s kojim sam imala fizički kontakt i napolju i ovde, da se poštujem 10 mjeseci mogu to, ali nikome neću ni na šta čutati. Da mi je rođeni brat i da mi dođe. To si rekla već. Ne, moram što da kažem. Što se mene tiče, poštovat ćemo okay, se. Okej, ja želim ovo da kažem zbog stvari, zato što sam čula od tebe iskreno da, ja. Da... Ne, pa evo, sad ću ti pričati. Zakleo si se i meni, zakleo si se sada dobro. I drugim ljudima, a lagao dobro, si. Nisam znači, lagao. Ne poštujem te više, ne poštujem te više. Mogu da te poštujem hvala. Kao... Nećeš mu skratiti reč, hoću da pričam. A, poštujem te kao reality učesnika od sada, dokle... Ne. Dokle, što se mene tiče, mi smo reality učesnici, reality kolege, dokle god ne osjetim bilo... Slobodno ti što ti kažem, ovo je reality, a to što ćemo se vidjeti napolje, vidjet ćemo se sigurno, da znaš. Vidjet ćemo se sigurno, unem ti se u svo troje dece da ćemo se vidjeti. Niko ali bez nisam, a ti sada pretiš, ne, u panderu. Ne, ne, ovdje... Niko. Brate, jesi bio... A to pretja. Brate, jesi bio prisutan kada je prišao, kaže Mikice šta je? Matura. I kaže, vidjet ćemo se napolje, jedva čekam da popričamo. Rekao te ovdje. Znači, to si ti izgovorio. To si ti izgovorio. Ovaj, samo hoću ti kažem da... upravo hoću da ti kažem, Uroše, da... Kad god, ko prvi započne svađu, pecne, dirne, ja ću odreagovati da više, da sam se distancirala od tebe, vidiš i sam. Naravno. Ono kad kažem, znači neću, nisam neko ko će da puši kurac, evo na primjer ko što je, moram da kažem. A ko tebi traži da pušiš ne, kurac pa, meni? Evo, ne pričam za tebe, ali vidim po drugim učesnicima. Ali zašto evo. Možda se njima sviđa moja izlaganja i učešće? Slažem se. Što ja možda vama ne pušim? Slažem se. Reality iskusne džoke. Slažem se i to. Možda, ja, možda. Ja tako... hoću da ti kažem da sam mogla sad da sednem i da prećutim, ali jače od mene. Smatram da je daleko bolje da imamo ovakav odnos, da se distanciram, a ne da se družim fake ili prelazim preko nečega čega trenutno naravno. Ne volim. Ako nekada, ako ja vidim da si, ti stvarno mene ne peckaš, da ti mene stvarno više ne kradeš nikad. I ostale stvari, nije problem tako. Kad me prvi neko dirne, ja ću da kradem, neću nikome zato što nisam takva da vraćam istom merom. Da vraćam istom merom, isto tako ne mogu da poštujem ljude koji se kunu lažu i to je to. Prijatelji, više nikad nećemo biti ni drugari i to je to. Osadna si, nećeš sa mnom imati ni jedan, znači ne razgovaram. Kraj, ja sam završila, sad ko će mi prijeti.